Izgubili smo utakmicu. Ma imamo još dva minuta, desit će se čuda. Stvarno misliš da je to moguće? Naravno. A vi ne verujete u čuda nakon svega što se već desilo. Kakva čuda? Sjetite se koliko smo želeli da nam plate budu veće. I to se desilo u najkraćem roku. Pa čvrste veze sa svetom, razvoj infrastrukture i IT industrije. I kako posle toga da ne verujemo čuda? Okej, desile su se velike stvari, ali čuda. Da sad puknem prstima i poželim da nam Vučić donese čaj. To bi se kao desilo, a? Prijatelji moji, u pravu ste. U Srbiju se dogodile velike stvari, ali do njih nismo došli tek tako. I taj uspeh je rezultat napornog i teškog rada i vere u snagu srpskog naroda. I danas, u prazničnoj atmosferi, dobro je da se podsjetimo da je Srbija jedna velika, pametna i jaka porodica, koja je uvek spremna da gleda u budućnost, jer samo tako ta mala čuda nastavit će da se dešavaju. Čekajte, da li to znači da Deda Mraz ne postoji? To je veoma poverljiva informacija.